Nacional. Ja sam zaspala, ne znam kad si došao. Ja spavao, jedan moj bolji sa čekanja, ja sam ti rekao kad budeš čekao, imam ono čekanje zato što da... A nikad ne zaspim pred nema. U čekanja sam zaspala, ja sam razmišljao sad, pa ćeš da pričaš i zaspala. Rekao sam ti da će mu. Za to. Doktor bez razgovora. Za tebe je trebala ta terapija, da ti se nam bilo tako. Da, i probudila sam se jako bolje, se osjećam i... Znam, čim nema ovdje. Ne, i ona me se neće iznervirala opet.